Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U obdaništu Poletarac u Milićima organizovano je tradicionalno druženje sa Djeda Mrazom. Djeca su imala priliku i da se fotografišu sa Djeda Mrazom, a predala su mu i novogodišnja pisma, kaže direktorica Poletarca Ljubinka Savić. Dočekali smo Djeda Mraza, malo se družili, malo napravili žurku i predali smo mu pisma koja su deca pisala sa svojim željama. I sutra će dobiti paketić, naravno, koji je bio dobar. Druženju sa Djeda Mrazom uz osmijeh, ali i suzama, danas je prisustvovalo 85 od 98 upisane djece. Evo što su nam rekli neki od Poletaraca. Ja se zovem Nikolina, 5 godina imam. Koje su tvoje želje koje je ispisala u pismu Djeda Mraz? Ja sam htjela skime pingvine da sabiram. Moja mama je mislila tako da ne kupi. Pisali smo pisma Deda Mrazu. Deda Mraz je sve pročitao. Tu ću se s vami. Tri. Neverica. Nemirnica. Skakuti. Pisa. Dole. Dobro. Da dođeš za novu godinu u paketiću. Mi. A jesi li dobila već paketić možda? Nisi još. Da. Ko će kupiti paketić sve? Mama. A ko će još neko? Tetka. Ja se zovem Lena Šarac. Imam 5 godina. Juče sam bila čitala ono što samo plete kosu i to sam poželjela Deda Mraz da mi u paketić da, i danas nam je bilo lepo. Deda Mraz nam je bio u vrtiću, bili smo se slikali i bili smo, sad pravimo žurku i kasnije ćemo da delimo slatkiše. Ja ću sada izrecati jednu pesmicu. Deda Mraz. Dobri naš Deda Mraze, kud god vode tvoje staze, nek te pesma naša prati, a ti nikad nemoj stati. Decu svu iznenadi i obraduj poklonima. Svako od nas poklon želi, svako svoju želju ima. A tebi će svako dete ko zahvalnost osmijeh dati. To je poklon najvredniji što ne može da se plati. Direktorica Poletarca Ljubinka Savić napominje da će vrtić raditi i tokom januara uz poštovanje praznika koji su zakonom određeni. U januaru nećemo raditi sve one dane koje je država pisala kao neradne dane. To jest kako opština radi, tako i radimo mi. Nismo odlučili da idemo na kolektivni godišnji odmor iz razloga što, evo, roditelji su tražili i zato što su nam praznici nekako uz vikend, pa je to u stvari produženi vikend. Tako da se može rešiti i problem grejanja, nema tu nekih prekida, nego je samo produženi vikend i mi ćemo raditi. Pripremili ste, evo, i šta ćete imati za božićno selo? To smo pripremili, inače i naš je stav takav da sve što se dešava u našoj opštini da mi treba da učestvujemo i da to učestvovanje treba da krene od malih nogu. Tako da smo mi pripremili dosta materijala za koji će se izložiti i prodati. I mislimo da učestvujemo na otvaranju, ne bismo zauzimali možda prostor onim ljudima koji zaista imaju svoje proizvode, jer to nije naša osnovna delatnost. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.